Sada će vam se obratiti Miodrag Jovanović, profesor Pravnog fakulteta u Beogradu, jedan od 500 profesora i saradnika koji su potpisali proglas kojim se pruža podrška protestima Srbija protiv nasilja. Hvala, profesore! Dobar dan, dobri ljudi! U danu kad je Novak svoje obavio, red je da i mi nešto oposlimo. Pripala mi je izuzetna čast da vam se obratim ispred akademske zajednice Srbije, koja je potpisala ne 500, nego za 2 dana više od 1000 nastavnika, saradnika, istraživača je potpisalo proglas koji ću vam pročitati, a kojim se akademska zajednica pridružuje zahtevima ovog protesta. Želim posebno da se zahvalim svom kolegi Svetislavu Kostiću, profesoru Pravnog fakulteta, koji je inicirao celu stvar.